90% aktivnosti u svim firmama se svodi na obradu podataka, ulazne fakture, izlazne fakture i izvoda. Kad se to automatizuje, da se praktično izbegne taj unos, onda se 90% poslova smanjuje. To je jedan kvalitet. Drugi kvalitet, svaka faktura kad se šalje preporučenom poštom košta u proseku 100 dinara. Ako se ona šalje elektronski, u svakoj fakturi se štedi 100 dinara. Taj je sledeći kvalitet. Postaje brzina i kvalitet informacije. Znači, kad se nešto elektronski preuzme, odmah se proknjiži, ti imaš brzu i kvalitetnu informaciju, nema greške kod unosa i tako dalje. Tako da se na neki način unapređuje poslovanje firme kroz kvalitetnije i brze informacije. I cilj ove prezentacije bit će upravo to. Prvo je to je naš projekat, mi smo ga uradili, znači gledajući šta vlada namerava da radi, mi smo u skladu sa tim napravili softver koji sve to podržava. I to će biti promocija tog novog rešenja koje bi sad trebalo da praktično postane zakonska obaveza za javni sektor i preuzeće koje posluju sa javnim sektorom u sledećoj godini. Mi smo napravili jedno rešenje koje treba da bude veoma jeftino za korisnike. Znači, softver se nalazi na sajtu, on se može skinuti i praktično se koristi besplatno. Znači, plaća se neki simbolično, recimo, 10 dinara po elektronskoj fakturi, a štedi se praktično 80 dinara po svakoj fakturi.